da imamo uredno snabdevanje energentima, zatim da se bavimo i progresom, napretkom na evropskom putu. Verujem da će ga u mesecima pred nama biti, ali verujem da i Evropa, da i pred Evropom su važne strateške odluke o tome šta da čini sa Zapadnim Balkanom, šta da čini sa Kavkazskim rejonom, šta da čini sa Moldavijom i Ukrajinom a da naravno ne ugrozi mir.